Od suvenira najviše kupuju majice sa likom Putina, šolje takođe isto jako dobro, idu magneti. Znači podjednako ima dosta ljudi koji ga vole iz zemlje, iz inostranstva. Možemo mi da volimo Rusiju, njihov narod, kao ajde, kao pravoslavni, ovo, ali Putin, mislim, boli Putina uvo za nas. Misliš, šta briga Putina za nas? Deklarativno i tradicionalno je Rusija, ali statistički i stvarno onako što jeste, to je Nemačka. Ne mora da nam bude prijatelj, ali barem da nam ne bude neprijatelj. Mislim, ja tako gledam na to. Što se tiče Rusa, nikad bar nam nisu odmogli ako nisu mogli da nam pomognu.